Moje ime je Tara Simov, dolazim iz Beograda i bavim se modelom. Od mene možete očekivati sve najgore. Prvo sve najgore o svim učesnicima, onda sve najgore što se tiče mene u odnosu sa drugim učesnicima. Vidimo se na drugari. Jednostavno, svi ti ljudi koji se nalaze unutra, ja ne mogu da ih stavim u isti koš, na primjer, sa mnom, s mojim prijateljima ili s mojom porodicom. Ne bih dozvolila sebi da uvredim, opsujem nekog, ponizim nekog. Moj emotivni status je slobodno kao kravna livada. Single. A što se tiče ljubavi u zadruzi, ne znam svašta to može da bude s obzirom da ulazi jedan dačko s kojim sam nešto imala, tako da... Ja sam rekla na glas. Mnogo volim kao muškarac, imajte to važi. Realno, baš imam neko mišljenje o sebi izgrađeno i da sam lepa i da sam zgodna i da sam komunikativna i da sam čak bolje, tako da mi nijedna devika tamo nije rava. Jedina stvar koju ne bih oprostila momku s kojim sam u vezi je prevara da mi ne kaže. Ne treba niko da me se plaši, ja sam izuzetno pozitivna osoba, volim da se družim, volim da se ćaskam, ali nemoj da me čačkaš. Budite fini, budite ljubazni i isto će vam se vratiti. Poruka gledalcima, priređujem izuzetno dobar show narednih 10-11 mjeseci, tako da vidimo se. Mislim da će i gledalcima, a i drugarima, a i vama biti mnogo interesantno. Sumano to, tako. Vidimo se u Zadruzi 3.